Danas vratim u apoteku da kupim C vitamin. I za jebancije preko ajde vidim baš. Pitam tamo, jel ima testosteron da se kupi bez recepta? Kaže, ima 1300 dinara, 5 onih ampula u opakovanju. Ja onako razmišljam, jeb mamu što ja nisam na hemiji. Jeste masonerio, Valtez ovde. Evo nedelja, 3 popodne otprilike, idem u tartanu. Naspavao sam se za razliku od prethodnih dana, i juče se radilo. Bio sam u Sremu da zakonjavam neke kuće. Teo sam juče da nosim na posao kameru, ali sam zaboravio, iskreno. Ne bih puno mogu toga snimiti, naravno ništa što je osetljive ili privatne prirode, ali snimio vam tako nešto ja radim. Ali dobro, to će uraditi uskoro, nije nikakva frka. U svakom slučaju, evo sad idem na trening, radit ću trening leđa i biceps. Neću raditi mrtvorac, sam mrtvo prebacio s nogama. To jest u power dan, gde radim mrtvo i čučen, teško i po neku variaciju. Naš trening će biti malo drugačiji jer idem u drugu teretanu, otiću u Classic Gym, Peđa Petrovića, videli ste pre dva vloga. Nisam nikom javio, sinoć sam to smislio i onda sam danas gledao sale to trening sa Peđom u nogu. Ako niste pogledali, ostavit ću u deskripciji. A ono je brutales bio, moram snima jedan trening raditi uskoro. Dogovorit se sa saletom pa ćemo nešto srediti. U svakom slučaju, bit će dobro, zanimljivo, snimit ću vam po jednu seriju svake vežbe, ima da demoliram na mašini veslanje. To mi jako fali u moje teretani. U svakom slučaju, bit će dobro. Prikazat ću vam, vratno ću pisat po ekranu ili ću raditi voice over, ne znam. Uglavnom, kad to završim, reću vam još par reći o teretani, kakva je oprema i to kad isprobam. To je to. U svakom slučaju, vidimo se na treningu. Koji reaktor uzeti? Kako se odlučiti? Ajde ovako. Eci, peci, peci, ti si mali zec, ajmo, smorio sam se. Masonerio, evo danas je utorak, došao sam s posla, trening koji ćete sad vidjeti dok ja budem pričao ovde je od nedelje. Nažalost, nisam stigao to da završim juče sam bio na terenu do 7 uveče. To je do 6 smo snimali, onda smo stigli do Novog Sada, bilo je već 7. Baš naporan dan, ustao sam u 6 ujutro, legao u ponoć, dan pre i sinoć sam legao u ponoć i tako. A dobro, već sam se navikao. U svakom slučaju, evo sad došao sam s posla. Obično jedem ja već oko pola 2-2, nosim obroke i doručak i ručak. Ali nisam stigao, tako da sam, pre neki dan sam pravio neko mleveno meso s nekim začinima i pirinčem. Pa ću to sad da podgrejem, da ručam. Ja treba da idem na trening za jedno 2-3 sata, a sad ću vam pokazati kako to izgleda. Evo da možete vidjeti, tu sam ja sve zajedno smješao. I pirinač i mleveno meso. Nije loše, mada ima i boljih tih mešavina za kupiti, ali mislim da ću uskoro prestati to da koristim jer bolje mešavine ja pravim sam. Tako da ovdje ima dosta, možda podelim na 2 obroka. Mada se čini da ima više nego što jeste, u svakom slučaju ima možda jedno, pa šta ja znam, 300 grama mesa i možda 100 grama kuvanog pirinča, 100-150, tako da ono, može se. S obzirom da sam veoma gladan, možda sve stučem odjednom. Nego da se mi vratimo na temu, dok se ovo polako greje. Pripazim da nam ga gori. Trening u nedelju u Classic Gymu je bio odličan. Posljednje vreme treniram sa nižim intenzitetom i većim volumenom. I treniram random, što znači da otprilike pratim neki program, ali ne striktno, znači kombinujem raznorazne partice i mišića, zavisno od toga na poslu, kakav je bio dan, šta sutra radimo, jer ako ja sutra idem u neke kanale, nema šta ću da sam raditi noge, jednostavno ne želim to sve da radim, dok ne rešim, dok sam god zaposlen kao geodet.
nego ću izabrati neki drugi dan i odraditi noge kad ne idem na teren. No tako. A trening u klasnom džimu bio leđa, krenuo sam laganim zagrevanjem i onda sam veslao sam u pretklonu sa šipkom. Nisam radio mrtvo dizanje, jer mrtvo dizanje sam nedavno prebacio sa nogama, radim power dane gde radim manji broj ponavljanja, čučan i mrtvo kombinujem po uzoru na Miloša Stojanovića sa kanala Gym Help. Odlični trenizi budu, znači, da je to nešto predugo, nema puno ponavljanja, ali vrata ubiješ ga. Sve serije i vežbe ovde za leđa sam radio 4 serije od 8 do 12, to jest od 12, 10, 10, 8. Ili možda koje ponavljanje više. Nijedna serija nije bila do otkaza skoro i kažem, fokusirao sam se na volumen. Posle te vežbe sam prešao na mašinu za veslanje. Ok, mašina, dobri su uglovi, može tu da se povuče, ima dosta kilaže. Mašine te su inače dobre što su u klasi džimu. Nakon toga sam prešao na najbolju stvar u svakoj teretani koja imam, a da ovde je jako dobro, zato što imam mesta. Prikazit ću vam sad jedan snimak od Arnolda, koji sam već prikazivao ranije u jednom klipu. And all the stuff without supporting your chest, you got to let your body free and let the lower back hold you up while... E, vidite kako se vesla. Znači, ja sam velika pristalica veslanja na cim, što znači da se maksimalno ispružiš, i onda ga cimneš gore. Međutim, ako ste početnik, nemojte to raditi, ne znate kako to izvedeći, lomi ste kičmu. Ako ste napredni vežbač, savjetujem da veslate na cim, da se stavi veći kilaže, jer leđa su ogromna grupa mišića i potreban im je neki dodatni stimulus. Ne možete vi to sa izolacijom raditi, to je bez veze. Tako da sam na ovoj sajli sam se baš pokidao, tu sam stavio maksimalnu kilažu na koliko sam mogao da izbacim 10 ponavljanja i baš sam se ispresavio na toj vežbi. Jako mi je krivo što u X-Sportu kod mene nema ta sprava. Baš mi fali. Jer u Veterniku gde sam ranije trenirao je bila ta mašina, doduše kraća, i maksimalna kilaža je bila 100 kila i ja sam bio dogurao do 12 ponavljanja 3 serije sa tih maksimalnih 100 kila. Još onda, znači sad bi je uništio, ali jednostavno to je najbolja mašina za razvijanje leđa pored slobodnih tegova. Znači bez ikakvog, da kažem, premca za debljinu, za dubinu leđa, za taj thickness, nema bolje mašine, ne može. Posle sam prešao na usko povlačenje na latu i nakon toga na mašini kao simulaciju lata veslanje prema gore, znači vertikalni pokret. I tu sam završio leđa. Nakon toga prešao sam na biceps na Scottova klupa. Scottova klupa zna nekad biti pod lošim uglom. Ova je pod dobrim uglom. Nisam radio teško, radio sam jedno 3 serije po 12 ponavljanja. Sa 7 kila svake strane, čisto da biceps je već bio usam. Mislim, radio sam 20 serije za leđa. Nije bilo potrebe da ga silim više pretrano, nego da ga dobro istisnem. Posle toga sam prešao na Habner pregib, isto 3 serije po 10 do 15 valja ponavljanja, ako se više setim. Tu sam povećavao kilažu od 10 do 15 kila i na kraju sam prešao na jednoručne sajle, to radim za svaki trening za biceps, izvrsna vežba, to sam video na jednom klipu kod Omara Isufa. Stvarno, ta vežba ima smisla za rad jer isteže biceps iz ramena skroz, tako da je baš dobro. Tu ne treba isto puno kilaže, ali dotrajam skoro do otkaza. I na kraju sam završio, kao što možete vidjeti, sa jednom drop serijom na sajeli od ozdo. I to je bio taj trening, stvarno, moram reći za klasik gym još par reći. Sve u teretani na mestu, svuda imaju oni gumene delovi gde možete, jeli, slobodne tegove da koristite, na primjer to da radite. Squat rack hammerom moram probati kad budem došao da radim noge. Hteo sam ovog puta leđa zato što mi se uklapala u taj dan da radim, a i zato što sam baš hteo tu sajlu da razvalim. I moram još napomenuti da u teretani je prijatna atmosfera, sve je sređeno, sve je novo, WC-ovi su jako dobre, sučionice,
osvetljenje je fenomenalno, čak sam zmišljao jedan poziv da naprijem, ali onda stvorila neka masa u tom jednom dobrom delu, pa nisam teo tamo da pravim haos. Ali dobro, napravit ćemo neki poziv uskoro za par nedelja. Još se malo nešto igram s ishranom kad sam ovdje preselio, pa ću vidjeti šta još radi, šta ne radi za mene. Ali već vidim rezultate toga što sam kuvam. Mnogo je bolja situacija, mogu se izvući i sa nekim čitovanjem ako želim, jer onda mogu da ispeknem na drugoj strani. A i dosta sam aktivan na poslu. Eto, to je to. Nadam se da vam sviđa trening, ja ću vam još napisati valjda tu u klipu. Pisat ću vam tu u klipu šta sam radio, koliko. U svakom slučaju, snimio sam po jednu seriju, mislim da ne smara. I to je to, sljedeći klip možete očekivati uskoro. Već sam danas i juče nešto sinoć snimao već za sljedeći klip. Tako da ću za par dana gledati da ga spakujem. Danas idem da radim trening grudi. Biće zanimljivo. Ne znam šta ću tačno raditi, ali otkriću. Zavisno od toga gdje je manja gužva u kom delu teretane. Ta gužva je najveći problem, iskreno. E da, u klasi džimu nije bilo gužva uopšte. Kažu mi, ali neki da nema gužve. Bar mi je za sad. Ali verujem će biti. U svakom slučaju, ako se sviđa klip, ostavite like, subscribe na kanal, bez izgovora. Pozdravljam na online coaching ili socijalne medije, to možete naći u deskripciji. I odavde jedin. Ne, ne.